102, 103, 104. Rut 011 Tebra na Makišu 5. septembra. Tu je Sđu, tu je Tipra, THC Vipra, Smoke Galipa. Ideš za Adu i to pravo na makišku stranu. Žurka traje 15 sati, zato dođi po danu. Tu je Graffiti Jam i masteri freestyla. Svi znaju da su rilova, najdeblja je Kajla. Tu je Fox, tu je Beleti, dođi haj, al nemoj da letiš. Papa Žo, vrti ziku, Čoda Optimus je na speedu. Tu je i Sijam, al ja ću da sijam. Dođem na Rivana, odem pijan. Arafat i Black Ring Crew, Dvana lideri i Marlon Bru. Cela scena, svi su tu, sisate na spisku su. Dođi i ti da se zezamo, duvamo, pijemo, od Rije ne prezamo. Rut 011 Ada Suril 105 106 107